ratni ljudi, drugovi drugarice, drug Smole, došao iz Japana, sa najveće tehnologije sveta, stručnjak koji će vam izvući iz teške situacije. Upali smo u tešku bulu, on će nas izvući iz te teške bule. Živit ćemo u nebeskom raju. S molbom vašeg direktora ja sam došao da vam pomognem i svi zajednički da pomognemo da izvučemo ovu firmu iz krize. E, ljude, smo dotle došli da nam ovaj pomaže. Treba sveći i tropare. Mi smo bolje ni zaslužili. Ma nemaj. Drugo, vi znate da mašine, kad su pravljene, one su pravljene male. Ljudi su iz dana sve veći i krupniji. Mi sad samo preskačemo preko njih. Vi znate da Japanci jedu riže, šak, a mi pojedemo pola puta, tri para kobasica, trpamo u stomak u tabarku, pa nam siđe iz mozga krv u stomak. Zato mi pravimo škarto. Pazite se po pogonu. Smolek će održati kurs. Mišel, šta je ovo? Šta radi ovaj čovjek? Ovaj se stalno zaglavlje, ne znao ništa. Pa jučer je došao sa bolovanja. Jučer? Vadi ga napolje. Hitno ga vadi. I kod mene ga dovedu u kancelariju. Da mu ja dam lekciju. Napustio više pokvari nego što napravi, bre. Pa koji on je moj, jedva sam je očistio. Jesam rekao da se stalno buni? Što se jebaš? Sila stole. Sila si. Ko se zajeba? Pa jedini ja radim ovdje. Sila si kad ti govorim. Hito sila si. Proterat ću ti iz fabrike. Ajde, Smolek, penji se. Popravi mašinu. Pokaži im kako se radi. Šta kažete vi? Japanska škola. Pa normalno. Ajde dvojica, nosite ga u mašinu. Mali, ali dobro pali. Rekla je moja baba, kad dođu žuti, bit će propast sveta. Mišel. Jesmo mi njemu rešili stambeno pitanje, kaš ti meni? Nisam stigao da ga proguram kroz radnički savjet. A ne znam kako da ga bodujemo. Dugovlačiš, Mišel, dugovlačiš. Kod mene u dvorištu ima prikolica komforna. Hitno po nju, dogura je i s mojih znanja da vidim da li stanuje u njoj. Da mi bude na oku